Nepravilno. Samo kaži dragi vođa. Učesnici elite, dragi vođa, dragi gledovci. Ja ću onako biti kratak kao što jesam, inače. Ovako, neću navoditi osobe sa kojima ulazim u neke rasprave i to zato što ono nisu me nikada ni očarali. Onako, baš su mi onako light neka varijanta. Što kažem, baš mi smešne rasprave, još uvek ništa nije onako jako. Mlaka, i to da može da me nekako potrese. Evo, na prvom mjestu navešću Ćomi Boja. Razočarao me, da, Ćomi Boja, zato što sam očekivao od njega mnogo više. Znam da je, da ima šta da kaže, ima šta da pokaže, može da zavrti igru, može da vam pomeri um, da vam pomuti um, da vas okrene na opačke, ali on to ne radi. Umjesto da se igra sa vama, vi ste se zaigrali sa njim, znači to ti je greška, krenuo si jako i odmah si stao. Kako ono kažu, treba bi da se aktiviraš, meni je to odvratna reč. Nisi bomba da se aktiviraš, znači gluposti, idiotluk, totalni. Samo bi trebao da pokažeš ono što znaš, mislim da ne pokazuješ i brzo ćeš verovatno i kući. To je osoba broj 1, osoba broj 2, Baki to zna. I on sam od početka, nisam mogao da verujem da može da izgovori takve reči, ali opet svako ko izgovori šta izgovori, govori o sebi, tako da nisam očekivao da će da mi opsuje moju Ljilju. To je jedino što nisam očekivao od njega. Rasprava kao rasprava, sve to stoji. To su stvari koje ja ne mogu da oprostim. Nisam ono svetoljubiv kao kad izađeš, ja ću kao ćuške ovo ono, boli me dupe. Kad izađem odavde, ne zanima me 99,9% vas. Znači, bavim se svojim životom, idem u svoju, kako kažu, garsonjeru koja će verovatno, pošto sam rekao, podigli su roletni i ulazi svetlost u nju, pa dobit ćemo još jednu sobu, pa još jednu i na kraju kad izađem ući ću u trosoban taj stan, postaće, da, ali dobro, nema veze. I što je rentan taj auto, brate, možda mi pokloniš, a mi pokloniš? Evo, poklonit će mi auto, auto je moj sada, tako zvanično, da, nije više lažni, tako da vi se bavite lažima, ja ću se baviti istinom o vama, to je ono što kažem, istinom o vama, istina je gorka, istina boli. Prihvatite svoje greške, ja svoje prihvatam. Sve ono što ste vidjeli i čuli o meni, to jesam. Stojim iza svojih postupaka. Vi ne možete da operete vaša sranja. Ne postoji taj šmrk koji može spera ono što ste vi izasrali. Baki na drugom mjestu, zato što nisam očekivao. Stvarno, to ajde, ono rasprave svađe, ali stvarno si krenuo ono uličarski sa mnom. Mislim, ja sam dete, ono, kako kažu s ulice, ali, brate, na taj način se ne razgovara s nekim, s kim si, kako ti kažeš, bio, ono, dobar, te gluposti, sve to što si pričao meni, ajde, ne kapiram poentu, ali si me razočarao, definitivno, to je to. Nisam neko ko sad treba da se, ja tu, bavim kao tobom, da se raspravljam, svađam za stolom i to stvarno imam bitnije stvari kroz koje treba da prođem ovdje kroz reality. Imamo ove štipaljke koje mi se kače i to ne bi li dobili malo, a je kako oni kažu, tog nekog kadra, ne bi li bili neka tema. A čisto da vam pojasnim, kad ste u temi, nije da ste bitni, nego niste baš normalni, niste baš zdravi, niste baš pozitivni, sve ako ste u nekoj zdravoj ljubavi. To čisto da vam kažem. Pa idioti, izvolite, budite prva, druga, treća, peta tema, budite u pitanjima, pod pitanjima, izvolite, ja bih da se opustim malo. Treća osoba, možeš Baki posle samo da kažem, evo, treća osoba. Evo ti, imao sam treću osobu, sad sam zaboravio, brate, majke mi. Ne, ni Uroš, ne, ni to. Čekaj. Koga mogu da navedem? Pa nekog... A, Mimu, jebote. Dobro je da sam vidio Uroša. Da, hteo sam Mimu, ali stvarno, ovo je najiskrenije. Nisi ni ti sjajan, ni bajan, ni ono tvoje, kad si legao u krevet sa ovom devojkom, ono večer, ne bi li se i natio Mimi, to mi je... To mi je bez veze, to mi je ono klinački, ono 15 godinica imamo. Ne, samo ga, okej. Ali postupak od Mime, kao šaltanje na drugog momka i odjednom kao cveta ljubav, toliko je, iskreno moram da budem Mima, toliko je ono ako si htjela da budeš u toj famoznoj temi i da to bude gotovo. Evo, dobila si temu u 4:30 ujutru. Znači, 4:30 ujutru ti ono, ajde, dotaljamo čisto malo ono, da nekog podignemo nešto da priča, tako da ako si izgubila čoveka kog voliš i to zbog neke teme, onda užas. Sve to stoji da ljudi i prevare i meni se dešavalo, svima se dešavalo, koga od kaže da nije laže, ali način na koji si ti uradila na njegove oči, mislim, to je, taj postupak mi je onako jeziv, to je nešto što mi je iskreno onako baš onako
prejezivo. Tako da ti na trećem mjestu, to je to, malo sam odužio, ali pričalo mi se, jebi ga, šta da radim. Samo pričaj se. Da, toliko, doviđenja, prijatno. Samo ću kratko. Što se tiče ovo opsovanja majke, ja se javno sad izvinjam, jer uopšte išao sam na to što je arogantno krenuo ka meni u pozornu, a nije ni sačekao, ni saslušao šta je pojenta cele priče i totalno nismo imali... Da, i ja hoću javno samo da mu se izvinim. Dobro, okej. Za opsovanje majke, žao mi, izvini, eto to. Majstarove Ivice, lepivice. Daj, prepiš da kašete. Mora prvo da me očaram. Teško, ali dobro, moramo, znači, to je koga smo poznavali spoljni svijet, a ovdje smo vidjeli da to nije to. Prvo, naprijed, ja ću reći gospodina Petra. Petra je nekog ko se bavi javnim pozivom dugi niz godina, nekog ko je u ozbiljnih godina, nekog ko je, za koga televizija nije strana priča, nekog ko je poznan ovdje da pokaže ono što neka godina iskustva kroz rad na televiziju, muzici, u javnom životu i tako dalje. Ništa nismo vidjeli to od Petra. Vidjeli smo da čovjek u određenom broju godina ne može da se snađe za osnovne stvari. Da legne u pidžami, da legne u krevet, da ustane, da neke... Kao da ga je zatekla neka elementarna nepogoda, pa ono izgubio svoje neko bjekstvo od toga da bi spasio živu glavu. E tako imam predstavu. Mislim, Petre, da moraš da se ozbiljiš krajnje vrijeme, da ti ovdje među balavicama od 19-20 godina ležiš tu u garderobi u kojoj šetaš po danu, da legneš tu na uglavnu garnituru, da pored tebe stoje cipele, iz koje izlazi raznorazni miris i tako dalje, da su to stvari koje su jako ružne. Ne razumije, totalno sam razočarao. Jednostavno, kao da si nekoj planin da te boli kurac, kao nikoga nema, ni struje, ni vode, ništa, i ti se našao tu. Nego da shvatim da pored dva kupatila, garderobera, kreveta i svega, te nisu u stanju sebe da smjestiš, da složiš se. Jednostavno, meni je to katastrofa. Pjeto, izvini, meni je to katastrofa. To kao da... U Americi kažu homeless. Kao da si homeless, treba samo škoda, ako staneš na semafor, kažeš give me $1. Meni to tako izgleda. Ne, to ušte nije smiješno. Ništa on nije, ovo ušte nije smiješno. Ovo, ko se smije na ovo, ušte nije smiješno. Da peram ići nešto malo, Amerika mu kaže. Ali okej, on je izabrao taj put, ništa sporno izabrao je taj put. Moje drugo razočaranje je Miljana Kulić, koja je sebi dozvolila po 189. put istu priču, na isti način pravi stvari gdje zadaje probleme prvo sebi, pa onda svojim najmilijim, svojoj porodici, tako da jednostavno Miljana kao da ne može da se dozve pameti kada neke stvari uradi, koje nju izgleda potrefe iznenada, ne očekujući, tako da, mislim, meni je žao Miljana što je sad u ovoj situaciji pomoći koliko god mogu, međutim, opet kažem, to je za mene veliko značenje. Nije više 20, nego 31 godina, tako da neke stvari koje radi moraju povedati računa. To je broj 2. Broj 3, evo reću, na primjer, ja evo reću Slađu Lazić, neko ko je sebe predstavljao u nekim stvarima da je besprijekoran, da ima stav i karakter, neko ko se naziva blindom u emotivnom, seksualnom i svakom smislu, dozvole sebe da na javnom mjestu, na televiziji, u realitiju formata koji je gledan i tekako na Balkanu i u regiji, dozvoli sebi da je neko naziva djevojkom, prijatelj, ne znam kako to da izradi čovjeka koji ima djecu. Mislim da to tebi, Slađo, nije potrebno. Još se ti smiješ to kao... To trebaš da demantuješ odmah. To je za mene jedna takva budalaština. Ako se predaš odmah da si moralna česta djevojka, onda kad neko podreže sa čovjekom koji ima porodicu i djecu i koji je porodičan, treba da kažeš ponosite se pre svu pičku matku. Slažem se, Mić. Ti skačeš... To što li ima? Renta kari, to tako je to. Mislim da to tebi nije potrebno, to je za mene. Ja mislim, u redu s tobom okej, a kad ti zajebavaš, kad je to zajebanci, ali mislim da to nije uopšte potrebno. Pogotovo gdje je sin tog čovjeka sjedao za stolom i ti kao
pravi se budala, umjesto da to odustaneš, kažeš nije tako, ili ako je tako odustaneš, kažeš da ja sam grešnica, ja sam ljubavnica, onda kažeš neke stvari, ne kao ha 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 ha. Tako, eto, to su stvari, to su tri osobe koje su mene razočarali svaki na svoj način. Toliko od mene studija. Studio Mića, molim te. Za stolom i ljudi koji gledaju. Dobar dan, moje porodice. Što se mene tiče, teško navođenje s obzirom da ono, što kažu ljudi, ono, nit me je ko nešto specijalno očarao. Ima ljudi, naravno, kojima imam jako pozitivno mišljenje iz nekih prethodnih sezona, prethodnih prijateljstava i tako dalje. Ili eto, gledajući ovo, ali nikome za sad nešto specijalno nije. Ali ja ću neke tri kategorije da probam. Jedno lično, jedno polulično i jedno onako objektivno, ajde, da bi naveo te neke tri osobe. Objektivno će mi biti Jelena, samo iz nekog razloga što sam mislio da ja nisam video te neke njene strane, nisam gledao reality ranije, niti onaj drugi reality da bi video to. Nije mi se svidalo njeno ponašanje, da ne može da ostane imuna na neke reči, koliko god da su to neka izmišljenja, koliko god, šta god da je rečeno, da ne može da ostane imuna, da mora ovde da skače, da vije čoveka, da ga bije ovde preko stola. Eto, to neko njeno ponašanje, mislio sam da je malo više gospođa. To je prva stvar. Druga stvar, polulična će da mi bude Mima, s obzirom da sam ono, sedeo sa njom i grujom napolju i znam u kom smeru je išla priča, znam šta su planirali, šta su ovde nameravali da ostvare zajedno i tako dalje. Mislim, ako nisi sigurna u svoju emociju, prvo se preispitaš napolju, pa onda ne ulaziš ovde da posle dva dana ostaviš čoveka s kojim si tri godine. To mi je iskreno onako razočaravajuće. Nije, naravno, nikakav udar na mene, niti ja imam bilo kakve veze sa tim, ali me je to razočaralo negde s obzirom da sam se viđao sa njima napolju, s obzirom da znam kako su funkcionisali, da jeste bila predana tom odnosu, da je išla uz ovog čoveka svuda, da su se držali kao jedno. I eto, ovde mi se nekako dosta brzo sve to dogodilo, dosta brzo se je našla zamenu i tako dalje. Sad daje za pravo svima da razmišljamo u nekom smeru da je možda to i smišljeno, da je možda to da je ušla ovde da bi to uradila i tako dalje. Tako da eto, to neka bude na drugom mestu. I treće mesto, lično, opet moram da kažem da je to bio moment i da smo nakon toga popričali i da je sad sve super, ali me je Elvin, kadra me je u momentu kada su bile nominacije razočarao u smislu da, eto, nas dvojica smo imali neku korektnu komunikaciju virtualno, sad dosta nas je na tom TikToku, lajvovalo sa svima, zezali se, upoznavali se tako, igrali te neke mečeve, ubijali vreme, a imali smo, imamo i sada, moram to da napomenem, ali moram da eto, neki razlog izvučem. Razočaralo me je to što je ustao i eto sad, da ne bi bilo to kako ceo sto navodi neke moje pozitivne karakteristike, on je naveo isključivo 4-5 nekih negativnih, bez da pomene bilo šta što smatra da je pozitivno kod mene. Naveo je da bežim od konkurencije, da sam ljubomoran, da sam ne znam ja šta sve, da se sad ne vraćam na to. Opet, naglašavam, nakon toga smo popričali, ja nisam promenio mišljenje o Elvinu zbog toga, nego me eto, to u momentu razočaralo. Eto, lično malo sam se osetio onako čudno i eto, kada sam ustao nakon nominacija i kada me je Ivana pitala čija nominacija mi je zaparala uši, ja sam rekao da je to Elvin i eto, hteo sam da vidim o čemu se radi. Tako da, eto, to su te tri osobe. Stefan Karić. Dobar dan svima. Dobar dan svim gledalcima u mojoj porodici. Pozdrav za MB Spok, mog brata. Ovako, što se tiče stvarno nekih ljudi, ne mogu da kažem uopšte ni da su me očarali, razočarali, kao što je Matej rekao, mislim da ću biti samo objektivan i da ću komentarisati neke situacije u kojima su oni nalazili i ne mogu da verujem da su to sebi